Reka Sava, Beograd. Na veslu priča. Istina. Pošto smo ovako divno na reci, ja ću vam ispričati priču, ako budem umela, o jednom čoveku koji je tražio istinu. Kad se čovek nađe na reci, dogodi se da se približi svojoj suštini i sam sebi i onda mu se dešava to da razmišlja o tome šta je njegova suština, o čemu se radi, izgube se svi ti žurbe, spoljni, nervoza, gradska vreva i čovek dođe onda do sebe, gde god da se on nalazi. Tako je ova priča o jednom čoveku koji je odlučio da nađe istinu. I on je prvo pomislio, dobro, gde se može istina naći? Pa u nauci. Otišao je da pita naučnike da li oni znaju šta je istina i počeo od toga da ta reč istina kaže istina je uvek ista. I naučnici su naravno rekli kako da ne, mi znamo šta je istina, sad ćemo ti objasniti. Istina je u nauci, nauka sve razume, sve može da objasni i tako se dolazi do istine pomoću naučnih otkrića. I onda je čovek slušao šta mu naučnici govore i onda je, slušajući, video da neka pitanja, kad se priča šta su sve naučna dostignuća, a onda kad se dođe do nekih pitanja, odgovora nema. Nema odgovora kako je nastao svet, kako je nastao čovek. Razna pitanja su u stvari, naučnici na njih nemaju odgovor. Na to je čovek onda odlučio da razgovara sa mudracima, pa je otišao kod filozofa da pita da li oni znaju šta je istina, a oni su rekli naravno da znamo, istina je u mudrosti. I počeli su da mu govore, ovaj filozof je govorio da se do istine dolazi ovako, ovaj filozof je govorio da se do istine dolazi ovako. I tako je on slušao njih, slušao, ali nekako različite su istine oni njemu servirali i on nije bio siguran gde je ta jedna istina koja je ista. I onda govorili su, eto kako je Heraklit rekao, da se ne može nikada ugaziti u istu reku, jer je reka teče i ona se... Znači, ne može da se uhvati nešto jedinstveno što je uvek isto, sem da je to promena. Čovek je, život mu prođe tražeći istinu, onda je on otišao kod nekog sveštenika, pa je pitao da li oni znaju šta je istina i sveštenik je rekao, Bog je istina. Ali to ne možeš da shvatiš razumom, nego moraš da veruješ. To je pitanje srca. I onda je on je želeo da sazna, da mu se kaže rečima, da mu se objasni i da tu istinu najzad on spozna. I na kraju seo u čamac i odvezu se na sredinu reke i počeo da gleda u vodu, ne bi li sam shvatio gde je to, šta je ta istina, o čemu se radi.
nekako nikad, ceo život je proveo tražeći istinu i nije uspeo da je nađe. U tom trenutku prolazi čamdžija koji je tu, živi na reci i čovek u svom čamcu ga zaustavi i kaže, molim vas, stanite, moram nešto užasno važno da vas pitam. Čamdžija priđe sa svojim čamcem i kaže, kaži šta hoćeš. A on kaže, ja celog života tragam za istinom i nikako nisam mogao, ne shvatam, kažite mi, gde je istina? A čamdžija ovako se okrene i kaže, tamo. Ivana Dimić, rođena je 1957. godine u Beogradu, pripovedač je i dramaturg. Objavila je 5 zbirki priča, 5 njenih drama je postavljeno u pozorištima, bila je dramaturg na preko 130 pozorišnih predstava. Scenarista je 3 TV serije. Prevodi drame i romane sa engleskog i francuskog. Osmeh širom otvorenih očiju.